večera slijedimo i radimo mega otvaranje u Brawl Starsu. Otvorit ćemo ceo Brawl Pass, zatim ćemo otvoriti Legendary Star Drop i na kraju Hyper Charge. A ti odmah opali subscribe i like da bi dobio u sljedećem Star Dropu Legendary Star Drop. Idemo u video. Evo nas u Brawl Starsu i pogledajte ovo, ljudi moji, otvorio sam potpuno ceo Brawl Pass. Plus, ljudi moji, ostao mi još jedan level i to ćemo odraditi upravo sada. Pre nego što odigramo game, da uđemo u shop, ljudi moji, da vam pokažem ovo. Imamo Hyper Charge i dobit ćemo jedan od Hyper Charge-ova, ljudi moji. A da vidimo da li ima još nešto za džabe da se dobije, ali naravno da nema. Nikad Brawl Stars neće ništa dati. Ajmo da otvorimo Hyper Charge na samom početku videa, ljudi moji. 3, 4, sad klik ćemo da vidimo šta će nam dati Hyper Charge. Pogledajte kako prebrutalno izgleda. Idemo da vidimo, please mi daj nekog. Brokov sam dobio. Okej, Brokov sam dobio. Okej, ljudi moji, nemam pojma šta smo dobili, kakav mu je Hyper Charge. Tako da odlazimo u Brawlere, tražimo Broka. Brokoviću, evo te, dobrodošao. Moramo da te upgradeujemo na 11. level, a neće nam biti teško. I još jedan upgrade i da vidimo. Tu je, brate mili, je li imam gadgete neke za njega? Nemam, ali imam zato Roketa Barrage. Tako da selektujemo Broka, ljudi moji. I odlazimo u Duo Showdown da rešimo, okej. Da rešimo još jedan quest koji imamo. Krećemo u game lagani. Juuu, vidi Macy, brate Billy. Sa mnom igra ona. Tako da ćemo odmah lagano ovde da pokupimo ove ovde što imamo. Please mi reci, to je to lagani prvi ovde power cube-ovi. To je to, imam već 3 power cube-a. Idemo da ih rokamo najjače na svetu. Da li ima nekog u sredini? Nema. Jurimo, jurimo, jurimo! Ne, to je to prvi kill! Prvi kill s Brokovićem. To je to, lagane je. Killovi, ljudi moji, imam već 6. Ne, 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 ne. Za malo teo da me ubije, ljudi moji. E, ovdje ćemo ovako, ovako. Bam, koliko smo ga delitovali. Ne, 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 ne. On će me ubiti. Ubio me, ne mogu da verujem. Odradio mi je previše damage-a, tako da smo sad nazad opet na level 0 power cube-ovima. I pogledajte koliko su mi pokupili, imaju po 8 čoveče. Okej, smo ga mi to ubili, Marfika je ubio Sigmu, ma najjače. Ma da, mi smo doktori, ljudi moji. Mi smo doktori, vratili smo se u život. To je to, vratili smo se u život i pogledajte, rušimo zidove najjače na svetu. Ajmo još jedan zid da srušimo ovde ovako. Da možemo brže da mu priđemo, čoveče, bam, bam. Jo, ubio je. Ubio ju je, brate mili, ubio je. I zato je Marfika vratio kill. Vratio je kill, ostalo je nas jako malo. Broković, da li će uspjeti da pobedi? Ne, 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 ne. Hyper Charge, ne. Promašio sam ga, nema veze, bacili smo prvi put Hyper Charge. Gde je on? E, mrtav si, Marfika za kralj, ljudi moji, i uspjeli smo čak da bacimo Hyper Charge. Ovaj Brokov Hyper Charge, ste vidjeli šta radi, prebrutalan je, ljudi moji. Malo smo failovali, ali nema veze, vraćamo se nazad da otvorimo taj Brawl Pass Plus, ljudi moji, koji sam pripremio za vas. 3500 sam dobio, brate. Ovo će biti ludačko otvaranje, a mi da krenemo od samih tokena. Ember još malo otvaramo, ljudi moji. Zatim imamo blingove i ono što Marfika najviše voli, a to su 30 gemova ovde. Zatim imamo još jedan ovde players, što god da je, bla bla bla. Coinsi, hvala puno za coinsi, taman smo potrošili bili sada na upgradeovanju samog Broka. Ajmo da vidimo, okej, imamo unlocked. Imamo coinse, imamo coinse, a sve ovdje znamo šta imamo. Ovo ćemo brzinski da pokupimo sve. Još 60, 30 gemova, bože me sačuvaj, ukupno 60 gemova smo dobili. Imamo još gemova, ma daj mi, nemoj zezati, čovječe. Ovo je prebrutalno, pa još, brate, ukupno 90 gemova smo dobili. I ostalo nam je još jako malo nagrada. Evo ga, ovdje su već 1500 golda smo još ovdje dobili. Ma daj me, nemoj zaziti, opet sam porastao sa goldovima. Imam 50.000 golda, bukvalno. Skinovi su tu, naravno. Skinove ćemo na kraju otvarati. I ajmo da počnemo, ljudi moji. Ba, hoćemo skinove prvo otvoriti, pa prelazimo na star dropove. Znači, pogledajte vi koliko su ovo prebrutalni skinovi, srđovi. Prebrutalni.
brutalni skinovi. Jedini problem je što ja ovog bravlera i dalje nemam. Pa ja ovo mogu da uradi, poću Srđa da svičujem, čoveče. Tako da ćemo uskoro i Srđa otvoriti, a Srđ je 10 puta bolji nego Amber. Tako da anti-hero Srđ, uskoro ćemo koristiti i tvoj skin. I na kraju imamo crni Srđov skin. Skeletal Srđ, meni se ovaj skin previše sviđa. Pogledajte koliko je prebrutalan. Molim te Bože, daj mi iz Legendary Star Dropa Srđa i da završimo ovaj najjači video na svetu. Krećemo sa Star Dropovima da vidim šta me ovde čeka, ljudi moji. Epic za početak, epic, ljudi moji. Ovde nemamo šanse da dobijemo Srđa. Cilj nam je jedini da dobijemo Srđa. Zavisite da dobijem Arbika iz Rare Star Dropa Srđa. To je bukvalno, ja mislim da ne postoji šansa da se to desi, ali nema veze. Marfika se uvek nada nečemu. Rare Star Dropovi, nemojte me zezati, please. Dajte mi nešto korisno, čoveče. Ma nemoj me zezati, brate mili. Ajmo nešto bolje, please. Ajmo. Šta se dešava s ovim otvaranjima Rare opet, čoveče? Ne, definitivno nemam danas neke sreće. Dobro, za Brokov mi se sviđa Hypercharge, definitivno. Super Rare je okej stvar. Ajmo da vidimo dalje. Teši se Marfika, ko voli još Super Rare Star Drop? Niko, apsolutno. Ni Epic se ne voli toliko, a kamoli Rare Star Drop. Okej, Epic, možda Mythic? Mythic, nemoj mi to raditi. Neće dati Mythic, ali nema veze. Mi stižemo uskoro još dva Star Dropa. U stvari imamo još 3 Star Dropa. Op, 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 Super Rare. Pa mi više Super Rare-a dobili nego Rare-ova, ali nema veze. I za kraj, to jest pretposlednji Rare, naravno. I ono što sam teo da vam pokažem, random Star Drop. I ovde smo otvorili. Dođi mi. Ništa. Ostavljamo još jedan Star Drop i to Legendary. I pa ovde Grim Reapera nismo uzeli. Op, imam novu titulu, brate. Sad me zovu Marfika Grim Reaper. A mi idemo da probamo Srđove skinove. Šta mislite koji najviše izgleda prebrutalno? Ovaj crveni je isto prebrutalan i ovaj prebrutalan da ga vidim. Brate, ovaj mi se sviđa. Ajmo da ga probamo da vidimo kakvi su ovo skinovi uopšte. Okej, in game već izgleda predobro. Pogledajte, ima i ove koske kao na sebi. Ajmo da vidimo prvi udarac kako je. Jo, kako cool izgleda, čoveče. Ovo je možda i najbrutalniji skin koji imam u kolekciji. Ajmo da vidimo ulti kad bacimo. Mi ste vidjeli kapija kao neka oko njega se pojavi. Max level, da vidimo sada kako mu pucanje izgleda. Bam, 3 ova u jednom smeru imamo, brate bili. Ne, prebrutalno je. Ajmo da bacimo hypercharge, bam. Da vidim šta on radi. Da vidi ovo. Vidi koliko izgra preba... Ne, ja sam se zaljubio u ovog Srđa. Mislim, kao bravlera, ne, stvarno sam se zaljubio. Molim vas, ljudi. Ovaj skin je prebrutalan. Od mene dobije ocenu 10 od 10, definitivno. A mi da se vratimo na još jedan Star Drop, ljudi moji. Ostao nam je čuveni Legendary Star Drop. Odmah želim da opalite subscribe, like, da mi donesete sreću. Imate 3 sekunde. 3, 2, 1. I Marfika ne čeka više ništa. Klik ćemo na ovaj Star Drop. Ajmo da vidimo šta će se kriti iza ovog Legendary Star Dropa. Klik ćemo ga da vidimo, please. Ne, brate. Star Power za Edgara smo dobili. Edgar dobija 25% more health-a. Znači, kada udari nekog, healuje se 25% više. Tako da, idemo u jedan Edgar gain na 650 trofeja. Da vidimo šta će ovo biti, ljudi moji. Što si me stavio u sredinu? Moramo brzinski ovde da pokupimo sve što imamo. Ajmo, brzinski. Ne, pa tebe ćemo da ubijemo odmah. Tebe ćemo odmah da ubijemo. Dođi. Ne, naravno da je pobegao jer ne sme sa mnom da se kači. Dobro, umrećeš ovde. Ne, pobegao si za trenutak. To je to, ma nećeš ti nigde pobeći. Ovde uzimamo još jedan lagani. Dođi ako smeš, ajde. Iza imamo Edgara još jednog, ali mi smo jači od ovog Edgara. Tako da, dođi Tara da ti objasnim neke stvari. Jao, pobegle, jao, brate mili. Failovo sam ovde malo, čoveče, ovo nije dobro. Mi prilazimo da uzmemo ovde. Ne. Molim vas, ne dirajte me. Za malo da me ubije, ste vidjeli ono. Okej, krenuo je fight, ljudi moji. Ajmo da bacamo ovako. Dođi da ti pokažem šta radi Edgar. To, ostali smo top 2. Moram da se healujem brzi. Ma nećeš mi ti ništa uraditi, čoveče. Ja imam još 2 gadgeta. Moramo ovamo gore da se pribijemo. On je agresivan, ljudi moji. Idemo. Dođi. Ne možeš da pobegneš od mene. Nisi mi uradio ništa od damage-a. Please se healuj, Marfika. To je to, malo smo se healovali.
Malo da te ubijemo, ma da, Marfika je prvi, najlaganije, pobedio ih je sve, plus 10 trofeja, da vidimo da li dobijemo neke bonus trofeje, naravno, tar 26 sam i najlaganije smo pobedili sa Edgarom i njegovim novim star powerom. Okej, za kraj imamo još jedan star drop, da vidimo da me razočara i ovaj star drop, super rare, ljudi moji, definitivno je danas bilo ludačko otvaranje, a vi ne zaboravite da opalite subscribe i like. To je to što se tiče ovog videa, ti ne zaboravi da klikneš ovdje pored i pogledaš prošli video. Ćao!